Kako ćemo ono započeti s tim, ono kako ćeš ti ili ja? Isto ko da je... Jel tebi nešto gori? A few moments later. Više, koliki si smršan? I veliki pozdrav svima, dobrodošli na naš prvi video na našem YouTube kanalu. Ja sam Mirza. Ja sam Odisa, logično. Mi smo mladi bračni par koji je upravo započeo nešto što se tiče ovoga kontenta, što se tiče samog YouTube-a, što se tiče samog Instagrama, TikToka i svih ostalih društvenih platformi. Kao prvi video danas želimo da vam se predstavimo u ovom videu, naravno samo za vas. Tako da smo danas pripremili po 12 pitanja, a izazov se zove naravno koliko me dobro poznaješ. Koliko me poznaješ, jesi spreman? Ne znam, hajde da vidimo. Sad ćemo da mogu ti priznat vidimo. da sam odličan narator za početak. Ma nema. Da. Ne poznajem. Pa, od šta ja prvo? Do, do. Jesi li siguran? 100%. Jesi li spreman da izgubi? Ja sam uvijek spreman. E, vidjet ćemo, aj vidjet ćemo. E ovako, prvo pitanje. Da. U koliko sati sam rođena? U 3 sata i 25 minuta. Bravo. Sam pogodio? Yes. Čast. Vodiš me već na prvom pitanju. Bravo. Pogodim? Dobro, hajde sad ti stavi. Znaš kad sam rođen, datum, godina, sve znaš, normalno. Ali, koji je bio dan mog rođenja? Znači, dan. Joj. Ko ne zna, nedjelja. Nedjelja. Ja. Nedjeljom ni sama kur ne rađe, kamalo da se... Pa koji je bio dan onda? Subota okolo je, subota. Ooo, ko se subotom rođa? Pa zato i obožavam vikende. Šalim se, to bi ja. Dalje, pucaj. Dalje, pucaj. Koji sam horoskopski znak? Vodolija. To je bilo jednostavno. E, sada jedno već ljubavno pitanje slijedi za tebe, mlada gospođo Elezović. Koliko sam veza imao prije tebe? Misliš vezu? Bilo je tu njih dosta, ali samo je bila jedna i to je bila neuspješna, znamo svi kako sam. Pa ako je bivša, normalno da je neuspješna. Da. Mislim, ne. Dobro. Jedna, ja. Bravo. E. U kojem gradu bi voljela da živim? Kad kažem grad, ne mislim na našu državu, jer se podrazumijeva da je Mostar. To bi znala da ćeš pogodit da sam te pitala, ali mislim ovako... Like... Ona, malo dalje. Generalno ili... Generalno, brate, ili van. Znači... Pazi, ja pamtim tvoje želje. Znam da ti je želja da živiš u Istanbulu, tako da Istanbul. Jeste, zato što je to grad maca. A ja volim mačka. Znam da voliš. E, dalje. Sada ja stupam na snagu. Sada pitanje prirode. Koliko sam visok i težak? Ne duševno težak, znam da sam težak. Znamo da si težak. Nego kilažom i visinom. Kilaža. Al pazi, zadnji put sam se vagao prije 6 mjeseci, nisam ti govorio koliko sam imao, sad imam možda i više, ali ne znam. Ali hajde, da vidim. Pa, visok si 1,93 m. Dobro. A imaš kila 100. Ma bolje, koliko? Imam 105 kg, kao krmak. Pa 5 gore, 5 dole. Pa dobro, ajde. Tu je to, da. Idemo dalje. Moja najdraža i najmrža hrana. Koja? Evo, šta ja to volim, a šta ja to ne volim?
To sam ti... Najdraža hrana, lepina sa kajmakom. Pa između ili uštipci. Stavog... Da. A najmrža hrana, voće, povrće, nešto si mislim. Pa, dobro, hajde, može i voće, povrće, ali ovamo. Ovamo. Ovako, znam da od voća mrziš kiwi, mrzim da i ja. A... Ne znam. Kako ne znaš? Šta ovdje? Šta ja najviše mrzim od kuhane i tako hrane? Ono me se zna. Ne znam. Ja znam da sve jediš. Ne jedim, ribu. Mrzim ribu. Ribu? Pa znaš da je ne volim. Ideš u teretanu. Ideš, je tako? Pa idem, ali kakve to je? Ne volim ribu, ljudi dragi, ne volim ribu. Omega 3, to pa džaba, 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 ja mrzim. Treniraš meso, ne možeš pas koze eko i otići u teretanu. Ne može. Meso. Dakle, meso. Ali dobro, hajde, pogriješio sam tu. Tako da, dobro, nećemo sad raspravljati o tome, jel zdravo je, nije, ne volim i tačka. Da, daj. Znam da nisam upravo. Moja omiljena hrana. Dolma? Po, ispred. Pa znam, nisam je jedan napravo. Ajde. Dalje. Što sam htjela biti kad sam bila mala? A, to znam, naravno. Sjećam se u kafiću, smo o tom pričali jedno. Ti si mi rekla da želiš prvo biti policajac. Pa si se kasnije, možda nakon godinu dvije predomislila. Rekla si mi da si željela biti vojnik. Da. A izgleda ćeš biti influencerica. Ako Bog, da. Sad je tvoj red. Moj red, Koju vrstu muzike slušam? E ovako. Pošto ja i Mirza imamo rituale, ujutru, znači kad ustanemo, prvo na repertuaru nam je Safet Isović uz kafu i uz bosanski lokum sa orasima. Naglasim. Živi lokum. Ili baklava. Znači, baklava. Kasnije, u toku dana, ako je kišovito, a i ako nije, slušaš Exu. Normalno. Stranu muziku nikako ne slušam, ne voli, a ja volim i slušam, ali on to mrzi, ne voli. Ne, nije da mrzim, pa nego jednostavno ne sjedi mi ta vrsta muzike. Dok meni odgovara. Mislim, ja slušam, ali on ne. Ovako, nekad ima ove nalete, u naletu sluša ovoga tsunamija, džavu, a to u naletu, u toku vožnje možda. U toku vožnje. Za dinamičnu vožnju. Za dinamičnu vožnju. Evo ovako, najmrži kućanski posao. Ja mislim da nema žene na ovom svijetu i bukvalno, znači, peglanje je najgori posao na svijetu, to znam iz jednog incidenta. A sjećaš se toga? Kada je prvo za mnom letla daska pa pegla. Sjećaš? Da, kad se me gađala peglu. Otac znam da je peglanje najgori žest. Alaže, nije onako bilo. Jeste bilo. Dalje. Ili je prvo pegla pa daska. Dalje. Dobro, uklavno. Šta sam ja želio biti kada porastem? Gamer. Da, gamer. Uvijek je volio te igrice, Bože, kako znam za njega, lud je za tim, znači... Možda mi se neka želja i ostala, ali pogodila si. Ali pogodila si. Moja najveća fobija, od čega ja imam fobiju? A imaš ih više? Ili jednu ili dvije? Pa hajde moju najveću fobiju, recimo. Najveću? Pa bukvalno lift. Od
da, bojim se lifta nenormalno, znači... Generalno malih, zatvorenih prostora, znači klaustrofobija, bože, bojim se toga, džaba. A on, šta radi meni? Odem u me pas i natjera me silom da uđem u lift, da bi ja kao pobjedla taj moj strah, kao klin se klinom izbija, hoćuš ga džal, lijep pobjedla, nikad. Mislim da smo sada ipak dali ideju za video. Da. Ma boga ti, prank, da me prankuješ. Da, obavezno. Hajde dalje. Ja zaista volim vidjeti strah na tvojom licu. Znači. Moja omiljena životinja. Da nije slučajno vuk. Da. To znam. Da. Vuk. Dalje. Moje auto je snova. Tipično kada imate parove kao što smo mi. Mislim, realno ja od rođenja sam fan Mercedes-Benza, ali ona je fan BMW-a. I tu se nikada nećemo složiti u toj priči, tako da ovo pitanje bolje da sada zatvorim ako sam pogodio, jer ja sam zaravno. Sad ti mene pitaj, da ne bi ovdje izbio incident. Da. Na prvom videu. Moj najdraži grad koji je? Pa to je lako pitanje, ljudi, znači on vam voli, mislim nemojte površno sad ovo shvat, ali on voli nenormalno Rusiju. Pa je tako njegov najdraži grad, Moskva. Da li sam upravo? Izvinjavam se svima koji su u ovim teškim momentima u zadnjih godinu dana bili politički, emotivno ili bilo kako vezani za to, znači ne navijam ni za kakav rat, ništa, Rusiju sam volio i prije rata. Protiv ratova smo generalno. Znači, protiv toga sam ono do bola, znači, ali što se tiče toga, Rusija je bila moja najdraža država i prije rata, ostaće i za ovog vrijeme ovog rata i u budući. Moje najdraže cvijeće je... Ruža na revijeru. Normalno, crvena ruža, znači ljudi, generalno svaka... Uf. Meni je životna želja da ti poklonim crnu ružu. I ako budemo kojim slučajem putovali za Tursku, naravno. Ima cena ruža i uvrsni, jedna je ubola Halida. To što je Halida bola, to ne znam, ali znam da mi je to jedna želja. Sada jedno statističko pitanje, a tiče se naše veze. Sada dobro slušam to. Znači, vodim statistiku. Razne statistike. Razne statistike vodim, a to je koliko smo se puta posvađali. Znači, prije nego što odgovori, ja znam, tačno sam vodio evidenciju koliko smo se nas dvoje puta posvađali, ja znam tačan broj, znači sve do prekvičer, sve sam znači brojao. Tako da, ali pazite, još jedna napomena, ušli smo u vezu 18.11.2017. Nije ni znao da smo uvezi. Bili smo u vezi do 30.3.2022. Da, da. Nedavno nam je bila godišnjica, to je ti u skupu sve, znači godišnjica braka. Koliko smo se puta posvađali? Milijun. Ne. Ma ne znam, jer za ja to stvarno ne brojim, mislim... Ja brojim. Pa on jest, ali ja to ne brojim, ja to mislim... Nevjerovatnih 586 puta. Pa ja sam mislila da je više. Da, da. Za tolike godine. Biće njih Bore. Više, nisam ja rekao, ali znam do sada koliko smo puta. Ali... Ma malo, ja sam mislila da ih je bilo i više. Pa dobro. Šta me najviše razveseli kad sam tužna? Pa,
znam da nisam ja, ali pa ako ćemo iskreno, imaš jako veliko zainteresovanje za mačke. Mačke te opuštaju, naravno, gledaš video snimke sa mačkama, izađeš na ulicu, igraš se sa mačkama. I onda dođeš u kuću da mene ogrebeš. I to tebe smiruje. Jest, kratko i jasno. Mačke. Da. Dalje. Da. Koji je moj omiljeni film i moja omiljena serija? Za seriju znam, zapravo mogu čak dvije da ti kažem. Dobro. Južni vetar. Dobro. I Ubica mog oca. Dobro, bravo. A film... A da nije možda kod MJ Driza. I moj, inače, favorit. Neki su mi u konkurenciji Gori vatra i kod MJ Idriza, ali... Meni je, brate, kod MJ Idriza... Ali tu je to neke, znači... Džapa. Stup bosanstva, znači. Nema dalje. Nema dalje. Možeš li da nabrojiš moja top 3 najdraža pjevača? Znači, to će sigurno. Emir Đulović. Jeste. Dalje. Saptisović. Jeste. Tsunami. Pa dobro. Sam pogledao sam. Pa jesi dva, ali dobro, hajde. Ja gotivim stvarno i Tsunami. Što jesi? Dobro. Ali, Hari, Mata, Hari. Au. Kako sam to mogu zaboraviti? I moje posljednje pitanje. Koji je moj omiljeni vid zabave i koja je moja omiljena video igra? Znači, pazi, nemoj da te prevari. Moj omiljeni vid zabave i moja omiljena igra. Pa ovako, što se tiče... Pa ti, brate, najviše voli da šetaš. A tu baš voliš. Da. A najdraža igrica, je li to bilo pitanje? Da. Pa ne znam. A to je u tebe upitno. Jedan dan je ova, drugi dan je druga, pa ja više nemam pojma koju voliš, koju ne voliš. Hajde. Pa to nije našto se u Zagrebu. Ne, to su bili Mafija i Gustav Cešima, a ja sam davno, čak 2012. sam ja tu igru igrao i dan danas mi je najdraža igra. Ne. A ne znam jer znam. Assassin's predan. Creed 3. Ali volio si ti i Mafiju, ja to znam da jesi. Da, volio sam normalno i dan danas volim poigrati sve te igre, ali... Assassin's Creed. Otom potom. I Far Cry također. Tako da, imaš li još pitanja? Možda nešto dodatno? Nemam sva pitanja. To bi vam bilo to za ovaj video. Ukoliko želite da nas zapratite, naravno ostavit ćemo vam linkove u deskripciji videa. Naravno, to su linkovi Instagram profila, TikTok profila. Kliknite subscribe, like, obavezno šerujte. Bacite koji komentar, tako da, Raja, vidimo se. To bi bilo to. Ćao!